Ok, dobrodošli na novi stream, ljudi moji. Kao što rekao, ovaj stream će biti po meni jako zabavan, baš ono jako zabavan stream i nadam se da ćete uživati, a i tekako mislim da ćete uživati. Kafa mi se pije užasno, a otac nije kući da mi spremi to na brzinu. Nažalost, ne znam da li biste me sačekali da skuvam kafu. A ne biste, realno, znam ja vas. Ne biste, bunili ste se, tako da neću kuvam kafu. Ajde, nema veze, neću kuvati kafu. Spremi ti. Dobra ideja, mogu sam ja spremim. Iskreno. Mogu sam. Ej, to je to, hvala. Hvala. Evo, tu je kafa. Tako da lagano. Piću kafu. Hvala. Šta sam dalje krenuo reći? Dorošli u stream. Dorošli u stream. Šta chat ne kapirao? Šta vam je? Znao sam da će ovako odreagovati. Klipajte ovo.